nedelja popodne, crku ptica, mi ovdje lepo uživamo na klupici, što bi se reklo prava romantika, ali nismo tu ni zbog romantike, ni zbog taktike. Tu smo da ispitamo sve najaktuelniju trenutnu gošću. Toliko sam te, Aleksandra, vio posle porođaja i preko poruka kaćemo i ti meni, ajde sad, sačekaj sad ovo, sad ono. Reko, hoćemo li više? I konačno da smo se uhvatili da čujemo šta se to dešava u tom životu. Ja ću odmah oko na početku da te pitam, vidim da si mi drugačija. E, da. Šta se to desilo? Dobro, boja kose, naravno, ali šta se to desilo na licu? Kakve su to promjene? Poštovanje i oco, veliko tebi, Pink televiziji, kao i svim gledalcima. Eto, znam da nikako nismo mogli da se uklopimo i da, eto, snimimo emisiju, ali veruj mi, nije do mene. Imala sam zaista dosta obaveza i tu je malo dete, beba od 2 mjeseca, pa sve obaveze oko nje. Mama onda nekad mora da izađe, ne može da mi je pričuva, moram biti uz nju non stop. Prosto, i da ti kažem iskreno, nekako sam i želela da budem van medija, van svega, dok se onako ne oporavim i dok ne budem onako sigurno da dobro izgledam. Da, radila sam temporal lifting. Zadovoljna sam, da ti sviđa. Sviđa mi se. Samo dobio si mu za one koji ne znaju. E, malo podizala. Podizala si taj deo oko očiju, čisto da ih ukupno. Gornju trećinu lica, da. Aleks, gde si, šta si, kako je bebica, kako mečinstvo funkcioniše, pa ćemo dalje sve da nastavimo. Mislim da to sad trenutno ljude najviše zanima, kakva je tu situacija, jesi se navikla. Znamo da je otac Hrvatska, čuo sam među vremenom da je dolazio ovdje za Beograd, tako mi je on pričao kad smo se privatno čuli, ali sad ovako iz prve ruke da čujem sve o tebi. Majčinstvo mi nije teško palo, Leona je super, hvala Bogu, napredna je, preslatka je, presimpatična, onako baš i pozitivno dete. Čim se probudi, ona krene da se smeje. Znači, inače, ja nisam taj tip, Filip nije taj tip. Ja ono kad se probudim... Pa na koga je onda? Kada mi 2 sata dođem sebi, isto ko njemu. Sada ne, sada sam mama, sada je drugačije. Ali ona je nekako tako nasmejana, tako mi je neobična. Da li ja nju toliko volim što je ona moja, pa je meni sve kod nje onako fascinantno i sva sam oduševljena što god da napravim. Ili je zaista takva, ne znam, ali eto... Ja bih zaista željela nju da pokažem svima, onako, naš, stalno bi delila neke njene klipove, ali ne. Gde je to? Mi ništa na Instagramu ne vidimo. Ne. Samo eventualno ruka, noga, prst, ali mi nikako facu Aleks da vidimo. A da, pa znaš šta, krijemo i dalje facu, to je moja odluka. I to sam rekla i Filipu i on me zaista poštuje u tome, ne deli njenu facu, tačnije njeno lice. Prosto ne želim da... da svi vide kako moje dete izgleda, još uvijek je previše malo, ima raznih ljudi, tako da u suštini preslatka je, prezanimljiva, ali kada malo poraste, pokazat ćemo i nju. Kada malo poraste, još je rano, znaš, ima tek 2 mjeseca. Ljudi ima koji su zaista bolesni. Ja ne želim javno da eksponiram svoje dete, premala je i... Neka je tako. Ali bilo ne Bože takve situacije da nešto ružno pišu za dete ili da ti šalju poruke? Pošto znaš da ima svakakih ljudi i reality fanatika i svašta nešto pišu. Pišite slatka. Svašta nešto pišu. Da li je bilo takve situacije? Ja bi uzela ovu mačku. Uzmi slobodno. Ajde. Dođe maca. Vidi je i oca. Vidi kakva je. Čekaj da je stavimo u kadar. Uzmi je. Bojim se da je, vidi koliko je mala, joj, vidi koliko je sićušna. Čekaj, ovako ću ti je dodeliti. Je li ona nešto bolesna, nije? Pa nije, mislim da je samo previše mala. I možda neuhranjena mala, ali i preslatka je. Pa znaš šta, ja to zaista ne čitam i sve što mi se ne dopada, ja blokiram, obrišem, ništa se ja ne opterećujem oko toga. Prosto, znam ko sam, znam šta sam, svesna sam sebe, tako da iz tog razloga, mene to ništa ne pogađa, mislim. I da ih ima, ja ih ni ne vidim i kad ih vidim, obrišem i to je to. Dolazim u komentare ispod nekih intervjua ili nešto, to mi ne pada tek na pamet, tako da ja uživam u životu. Nekako sam se oslobodila tog stresa. Ranije me je zanimalo mišljenje drugih ljudi, sada apsolutno ne. Znaš, ono, nekada sam u javnosti pričala, hoćeš malo i ocu da je uzmiš? Uzeću i ja. Nekada sam u javnosti pričala, kao ne pogađa me, a pogađalo me, to je bilo možda neka prva 2 mjeseca nakon izlaska iz realitija, jer zaista to je takav hejt koji sam ja doživjela, ne znam, možda par ljudi je doživjelo, eto. Ali sada, ma kakve, ništa se na to ne obaziraju. Ma ništa.
Čekaj, kakva je situacija sa carem? Malo, malo. Medijski, ja više ne mogu da ispratim, kunem ti se. Svaka dva dana vas dvoje ili ste raskinuli, ili više nisu u dobrim odnosima, ili ste se poblokirali na Instagramu. Ja kad god otvorim oči, probudim se s vama, nije nešto kako treba, i onda vidim vas dvoje se pratite. Šta je tu zapravo istina? Evo, iz prve ruke ovako da čujemo. Ajde, preuzmi je. Sa carem, kakva je situacija? Pa super, stvarno, mi smo skroz okej. Nekad sad to tako blokiramo. To jest ja njega blokiram. Pa se vas dvoje blokira. Pa ja njega blokiram, pa znaš šta, posvađamo se nešto i meni nešto zasmeta i onda ga ja blokiram. Pa ništa, posle se pomirimo, ja ga odblokiram i tako. U suštini smo okej. I oko čega bude svađa, molim te? Gluposti neke, veruj mi. Možda, eto, ne pronalazimo nekada zajednički jezik. Koliko je bio ovde kad je ćerkica? Bio je tu, znači kada sam se porodila, bio je tu. Nakon toga je posle mesec dana došao i bio je tu par dana. I stvarno nam je bilo super. Nekako se tada zbližio sa Leonom, jer možda nije mogao da ima osjećaj, znaš, kada sam ja njemu objašnjavala kako je ona, jer nije bio tu pored nje, ali sada je proveo malo, eto, više vremena s njom. I on je opčinjen sa Leonom, zaista. Kako se on snašao u ulozi oca? Pa okej, šta znam. Okej, znaš, malo istraumiran. Ja je onako uzmem, znaš, da je kupam i to. On, ne, pazi, nemoj ovo nam. Rekao, daj bre, batali me čovječe, ja je kupam svaki dan, sređujem i ostalo, mislim. Dobro, on je ovako plašljiv, ko znam i u zadruzi, kad je bilo, misle se baš mačaka ili tako nečega bojao. Da se plašio, da se plašio i sada je on tu, prepostavljam da bi skočio kad bi vidio ovo malo mače. A ne, on se ne plaši malih maca, ali velike mačke se plaši, da. I onda sam ja rekla, kupit ću jednu macu. Kakav ti je plan sad? To mi interese. Pretpostavljam da ćeš leto biti kod njega u Crkvenici, da ideš na more, pretpostavljam, ali ti ćeš mi sad reći ili ideš kod njega, gde ideš na odmor, čisto da znamo, da uputimo gledalce. Idem na odmor, da, ja vidi, idem na odmor kod Filipa sa bebom i dole ćemo malo uživati. Mislim, ona je stvarno onako u super poziciji, ima stan u Beogradu, u kuću na moru. Njoj sve super. Može li bolje? Pa nema bolje, iskreno, super. Je li car završio kuću? Znam da je pričao, poslednji put kad sam se vidio u Hrvatskoj, znam da je rekao da su pripreme u toku, da završava to sve i za tebe i za bebicu. A da, mislim, to nije za mene i za bebicu, to je, mislim, prvenstveno pravi nešto što je možda trebao davno da napravi. Meni je drago, ako sam ja razlog tome da napravi nešto dobro i da kvalitetno uloži svoj novac, a ne da baca pare na neke budalaštine. Tako da, jeste, završio je stan, zaista napravio je divan stan i sve super. Hoće li ovo zapravo ovih sad mesec dana, koliko već budeš na moru, hoće li to zapravo biti nekako i presudno za vaš odnos? Tipa duži vremenski period ćete i biti zajedno i sa ćerkicom i samim tim ćete vidjeti kako će sve to funkcionisati. Pa, Joco, znaš šta, ja sada da ti nešto pričam unapred ne mogu. Da sad nešto obećavam, bit će ovako, bit će onako, ne znam kako će biti. Ja sam naučila u svom životu da apsolutno više ništa ne planiram i kako bude, bit će, ali zaista voljela bih da se on i ja slažemo. Sada je fokus i meni, kao i njemu, Leona. Ona je centar sveta, ona je najbitnija. To što ćemo se on i ja posvađati ili ne, mislim, ono, vidi, svađa naravno da neće biti zbog deteta, jer ne želim da moje dete bude izloženo stresu, tako da kad smo sami, ok, možemo mi da se posvađamo, ali da moje dete bude izloženo stresu ne dolazi u obzir, on se isto slaže sa tim, ona mi je trenutno fokus i kažem ti, ja sam se totalno fokusirala na nju, ništa drugo me ne interesuje. Čudna si mi nešto kad pričaš o Filipu. Nekako prvi put sad vidim da ne pričaš sa tolikom sigurnošću o njemu, da će taj odnos nekako funkcionisati, da će trajati na duže staze. Imam tako neki osjećaj, možda ja grešim. Pa nije to samo kada pričam o njemu. Ti mene da pitaš za nešto totalno deseto, ja ću ti isto ovako odgovoriti, jer sam naučila da u životu apsolutno više ništa ne planiram. Sve što sam planirala desilo se totalno suprotno od toga, da ne tvrdim ništa, da ne obećavam ništa, pa posle da mi se ljudi smeju. Tako da... Da to ono demantuju. Ma da. Tako da, iskreno i ne volim puno da komentarišem nešto vezano za mene i njega u javnosti. Nekako to totalno izbegavam.
Mi smo sada na neki način i porodica, nije na neki način, tako je. Jeste, dobili ste dete. Da, mi smo sada porodica i povezani smo čitavog života. Tako da smatram da što više onako zadržim za sebe i što više stvari sakrijemo on i ja od javnosti, da će biti bolje, što za mene, što za njega i za naše dete, naravno. Ne želim da mi se neke stvari ponavljaju. Ja sam napravila dosta grešaka u svom životu i naučila sam iz tih grešaka ne lažno, nego pravo. Znaš, ne pričam tu priču zarad, ne znam, nekih ljudi tamo što će sad nešto prokomentarisati, nego pričam onako kako se osjećam i kako zaista jeste. Htio sam da te pitam za bebicu, to sam malo pre zaboravio. Na koga najviše liče, pošto nismo videli lice? Da, mogu tebi da pokažem posle da je vidiš. Može, pa ću presuditi. Ali da, da. Bebica pa za sada liči na Filipa, liči na svog tatu, da. I onda me ljudi pitaju, znaš kao, jel te nervira to što liči na Filipa? Šta ima da me nervira, mislim? Filip je njen tata, logično će ličiti na mamu ili tatu. Ono. Tako da za sada liči na Filipa, ali vidjet ćemo kad poraste, kažu da deca dosta menjaju svoj lik. Ono. Mislim, ona je meni svaki dan drugačija, ne znam, ali toliko je presimpatična. I ja ovako učim da kaže mama, onda ona aaa, pa svako iznervirana ume da kaže. Kako ona ima sad, koliko ima mjeseci? A ima 2 mjeseca, male. Pa baš je malo, ona je ko neka krofnica. Da, znaš kakva je, guče, onako gače ga ga gu gu, znaš ona. I totalno sam opčinjena sa njom, verujem i ono, ne znam, nisam verovala da je to ovakav osjećaj. Kada su mi pričali neki prijatelji, familija... To si kažu, žena se promeni, bude drugačija, svi to naglašavaju. Da, prosto sve ti bude drugačije. Ne gledaš na život više isto, gledaš totalno iz neke druge perspektive i ne stavljaš sebe na prvo mesto. I nije ti važno samo neki, znaš, tvoji hirovi. Šta ću sutra, gde ću na odmor, šta ću da kupim? Ne, znaš, razmišljam dosta, dosta trezvenije i mislim da mi se dete desilo u... U pravom trenutku, 26 godina, taman. Taman kako treba. Majka, koliko ti u svemu pomaže, Slavenka? Jako, moja mama jako, jako. I zaista ovim putem bi joj se zahvalila. Mama, gledat ćeš ovu emisiju, pošto ja ne gledam inače sebe na TV-u. I kad ona pusti, ja kažem gasi to, gasi to, gasi to. Znači, mama će sad sve da isprati. Da, mama prati i gleda sve, ja manje. Mama mi zaista dosta pomaže. Mama je... moja desna ruka u svemu ovome i na nju mogu da računam u svakom trenutku i volim je najviše. Sada je dosta razumem, da. Znam da malo sad suludo zvuči jer si mi rekla da i ne možeš da planiraš i da ne znaš kako će se odvijati, ali da li će doći do famozne svadbe između tebe i Filipa, da? Ma ne, nismo planirali. Meni to nije sad nešto specijalno bitno, iskreno. Znaš, ono kažu kao, sve su devojčice maštale svadbu, maštale su venčanje, pa kao princeza, da to se bude. Da li će biti na Maldivima ili, znaš, kao na plaži, znaš, te fore. I sad ja nekada sam govorila, da, ja sam maštala, iskreno da ti kažem, nisam maštala, ništa, to meni nije specijalno bitno. Ako se desi, vidjet ćemo, ma kažem ti ništa na planiram, eto. Dobro. I za kraj da te pitam, Elita 8, da li je možda tvoja? Znam da je bilo dosta spekulacija, pa su čak neki pričali, moći će ona i sa bebicima, će posebno apartman, svakakvih priča je bilo i po internetu i po društvenim mrežama, pa ajde sad ovako lepo da pitamo. Joj Bože, da. Znaš, ono, pričali su kada se sve ono izdešavalo, šta se smeješ? Kad se sve ono izdešavalo. Pitimo šta se ljudi mogu, mislim, dobro. Jeste, da. Pričali su, ma ovo je priprema, kaže, oni će apartman kao kulići, znaš, da budu unutra. Ući će trudna, pa će ući s bebom. Eto, alarm zvoni, istina. Znači, stvarno su to pričali. Meni to zaista nije bilo uopšte u glavi. Naravno, ja sam zahvalna Pink televiziji na svemu. Pobedila sam u Zadruzi 6. Znaš kao različno koja je bez 6. Da, pobedila sam u Zadruzi 6. I zahvalna sam svojoj podršci koju imam i dalje. Ali znam dosta mi ljudi stvarno piše, jao, volili bi da te vidimo, volili bi da te vidimo. Što tiče mene nekako, zaista za sada ne planiram nikakav reality. Nekako mislim da ne bih mogla da se odvojim 10 mjeseci od svog deteta, mislim, ona je jako mala i nekako gledam da usmerim svoj život ka nekom drugom pravcu. Neki drugi posao na televiziji, što da ne, ali
da uđem u reality više ne bih. A car, je li ima on dozvolu kao novopečeni tata da on uđe kao solo igrač? Ja znam šta, da ti kažem nešto, mene dosta njih pita, no ja ću ući u reality, da mu obraniš, da mu ne braniš. Ja njemu apsolutno ništa ne branim, on od mene nema nikakvih provera, niti ja sada njemu branim, nećeš ići vamo, nećeš ići tamo, nećeš gde god hoćeš, radit ćeš šta god hoćeš. Kako god želiš. Kako god želiš, ako želi da uđe u elitu, neka uđe u elitu, ili gde već. Nemam ništa protiv. Ja nisam neko ko će njega oslovljavati, ograničavati u bilo čemu, tako da šta god poželi, on neka radi. E sada, moje iskreno mišljenje jeste da on ne bi ušao u reality, da bude toliko odsutan od Leone, mislim, ono, tek se rodila pa da ideš negde na itve. Šta misliš, ko će odneti pobedu Eliti 7 od svih ovih aktora, ko ti je onako najviše zapao za oko, evo kako se bliži ovo finale? Ko mi je najviše zapao za oko? Da. Evo da ti budem iskrena. Dobro, hajde. Neću biti iskrena. Kao reci iskreno, surovo iskreno. Ne, na šta, ne bih ja tu nikome dala pobedu. Ali dobro, hajde, neko mora, neko mora. Moje iskreno mišljenje je da će to biti Anita. To sam ja rekla u samom startu. Mislim da je na početku, kada se posvađala sa Matorom i kada se saznala za, ne znam, Mateu i tu priču, za te njene prepiske sad... Matora se postavila u toj situaciji jako loše prema njoj, samim tim što je uzela one stvari, šminku, šta već. I Anita je tu dosta prikupila simpatija kod naroda. Tako da smatram da će biti Anita, ali isto tako ono što sada vidim, kada eto nekad uđem i propratim, isto sad neke stvari što se dešavaju. Naš Matora mi je tu isto na neki način izigrana dosta u svemu ovome. Kažem, ne pratim, nisam toliko upućena, ali nešto što vidim, pa mogu da ti kažem. Mislim da će Anita pobediti, ali ja kažem, nikom ja tu ne bi dala pobedu. A ko ti za najgore pokazao? Ko je najveći gubitnik? Pa ne znam, stvarno. Pa ne znam, ne bih ja to sad previše... Ne bi bilo toliko grubo. Da, da, da. Da. Dobro. Aleks, hvala ti puno za ovu ispovest. Svakako će biti tema još da pričamo o svemu što će se događati kod tebe u budućnosti i vidjet ćemo kakva će situacija sad biti na letovanju. Propratit ćemo naravno sve to, ispratit ćemo iz prvog ugla. Hvala ti puno i još jednom da se zahvalim za intervju i družimo se svakako drugom priliku. Ćao. Ćao.